svetlo na mene. Hvala. Pratite me, profesore. Tako. Super. Ćao svima. Dok sam prolazila, videla sam da neko jeste, a neko nije iz moje škole, ali nema to sad veze. Bitno je to da ovde svi imamo iste probleme. Ovde, u ovoj našoj maloj predstavi, bit će reči o mom žalosnom slučaju, ali to je isto. Mada pošiziš! Eto, vidjet ćete. Jel da počinjemo, moram stići na klavir, baba me smara. Tišina u radnoj sobi! Počinjemo predstavu. Otvaraj zavesu! Svetlo! Da prepišem, nisi davala.
pratila živku drug, nisi muško i nisi drug. Ti si me razočarala, jer si me ogovarala. Vrati mi moje sličice, više nismo prijateljice. Za bezobrazne balavice jesu kazne i kaznice, za mene batine i slične stvari. To je sve dobro, za to je dobro. Batina je kazna stara, što čoveka razočara. Glavna im je sadržina, da ti bridi pozadina. Ej, čao. Ja sam Vladimir, novi učenik. Jel? Pa znaš, Vladimire, baš ti je super ta košulja. Aha. Nego, iz koje si ti škole i s kim ćeš sedeti, a? Jeli, šta je s tobom? Imaš problema nekih, a? Milion problema! Evo, kad si već tu, podećeš, Vladimire. Evo, da ja tebi na brzaka ispričam sve svoje probleme, pa onda furamo onaj moj slučaj koji je više tragičan. Prvo, škola. Hajmo, ajde brže, brže! Brže, izneti, peklo mi priča i stavite. Ajde, prve, požuri. Tu sad pa zapa teško. Pa što je teško, no stoj. Tu, Ma. Ajda.
sad baš. Zagluši uši. Moja mila, baš nemaš stila. Smanji torturu i sredi frizuru. Slušaj, sine, baku. Otvaraj vrata za kvaku i ispljuni tu žvaku. Još si dete, dobit ćeš deformitete. A dajte mira čovek umornom. Radim na poslu odgovornom. Ti ponašaj se ljudski ili će biti bljuski. O kome si čeri? Pritom anoreksična, daj molim te učini mi uslugu, skokni u tu samo poslugu. Razkreni sobu samo, večeras goste imamo. I prašinu sine zbriši, i domaći napiši. I ne uči na sam glas, strepit će me besni pras. I ne uči na sam glas, strepit će me besni pras. Kad je kod kuće sve nemoguće, ja zbrišem ispred kuće. Umesto da patim i da se kozim, ja rošule vozim. Foliram se i ludiram. Gorčine, od tebe štetočine, od tebe štetočine. Posto ću ti reći sve, glasovat ćeš patine, glasovat ćeš patine. Majko mila što me rodi mlada, da mi život voda ide strada. Recite da život nije težak. Recite to javno, pa će biti gužve. Deca jednostavno ne smeju tako misliti. I zato im je baš fino. Ovo ovde bih ja zabranila. Da mi je videti tog vajnog pisca, pa taj sigurno neće ići u lektiru. Ovde se otvoreno napada i škola, kuće, odrasli. I ti tvrdiš da je sve tako, jeli? Da, tako nekako. Sram te bilo. Ma. Nego da vidite šta je mene dalje strefilo. Evo, prelazimo na moj slučaj broj... Koji broj? Broj dva! Evo ga samo što nije! Pa pomogu ljudi, iznosi bebu! Hajde prši tu raširiti! Hajde mi šta se vučaš! Sinčina moja. Aida, dušo moja, dobila si brata. Više nećeš biti sama u životu. Ajde, dušo moja, reci svojoj baki nešto. Jedan, dva, ili još da padnem na glavu? Alo bre, sad si odrasla i krajnje je vreme da se ozbiljiš i pomogneš svojoj majci, je to jasno? Nema više hvatanja zjala. Ja sam bratac, si ga moj, imao 9 mlađih. To, braće, što se stara? Pa bit će ih kod vas, komšija, Bože zdravo. Oće. Neće. Joj, ja vidi ga što je sladak po šećer, mali. Lutkica. Joj, nežan i suptilan. Ima ruku pijanist, 100%. Jeste.
vrlo napredna beba, 3,5 kilograma, a ide je bila mnogo, mnogo manja u tom periodu. Ako komšija bolje da je jači, živ bio velik porasto. Yes. Dajte da ga ajde malko pridržim. Ti! Pa da ispustiš taka nespretna, ni govora. Pobogu, ajde li hoćeš da inficiraš bebu da završimo u bolnici? Moraš prvo oprati ruke i staviti gazu preko usta, pa jesam te tako učila, zaista. Pobogu, majko, pa nija meba! Uostalom, neću je ni pipnuti. Bebe i onako nisu ništa. A ide, duša, pa kako se to izražavaš? Jao, majko je popušta, ali ja ću preduzeti već drastičnije mere povodom njenog odrastanja. Pa, poznata su dva principa odrastanja. I tu se javlja suštinsko pitanje. Da li lomiti volju i suzbijati nagone ili sve to kanalizovati cijenići ga kao dragocen materijal i potencijal? Pa to i ja govorim, profesorice. Treba decu stavljati dole da kleče na kukuruzu, ma i šibati ih samo tako. Joj, komšija, pa nemojte, moj. Ma šta, nemojte, ja bi ne, nemojte. Ne, treba se nešto preduzeti, evo, na primjer, prvi ja. Šti. Samo kad će on nešto da preduzme, sad se setio. Jeste li videli šta me snađe? Samo šta me gledaš tako? Samo mi je još ta beba falila. Nisam je ni videla izbliza, a ni ne želim. Pokazat ću ja njima kad budem postala poznata i slavna. Vidjet će oni. Neće se ni setiti, bebe. Čekaj, čoveče. Promjena svetla, idemo scena Aidinog maštenja. Svi napolje, svi napolje. Umotava tu brže malo. Hajde, no, postane se. Ove su mi face od nekud poznate, neka mi se dive, al neka skrate. Ja sam Marka glavna, bogata i slavna. Čerina i Milijana, vrati u dom svoj, oprosti za sve užasne što počinim ja. Ime sina molen, žala slavom, sad utnjimo s ponositom glavom. Ti si naša sreća sva, zvezda ekrana oba. Povodom dolaska tvoga, spremno je slavlje, znaj. Haj, haj, ne čekaj na maj, podni nam u brižni zagrljaj. Je naša obavila, naročito kad si se proslavila. Haj, haj, ne čekaj na maj. Haj, haj, ne čekaj na maj. Sva sam u transu, pruži mi šansu, da ti budem bar šminkerka. Kad si takva super zverka, je sprema. Svak se pita što te toliko nema. U našoj skromnoj maloj školi svako vas ponosno voli. I pamtimo vaše nadarenosti i vaš školske aktivnosti. Kad se popneš na srnašte, stavi ruku na srnašte. Se ti mene i naše uspomene.
moje, o, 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 o. Udaj se za mene i tako to. Šta je ovo ovde, upropastit će nam sluh. Van odavde s njom, trema će me nervni slom. Oprosti nam nikad više. A na primjer, negativna prilagođenost sredini, ko će biti kriv? Da vidimo faktor pogrešan uticaj porodice. Ja. Ja radim i zarađujem. Stvorio sam ugled, karijeru i standard sam postavio. Ja se udajem. Imaću sve. Stan, crvenog Porschea, vikendicu. A ja? Ja sam dama, lepo sam vaspitana, imam lepe manire. Poštovanje svojih bližnjih, daljnih, poznajem klasičnu muziku i književnost. A ja sam žrtva porodice. Iako lošeg zdravlja, ja sam se uvek trudila i još uvek se trudim da svi budu sretni. A mogla sam postati... Pošten sam radnik, strogo tačan i uredan u svemu. Sve sam stekao s ovih 10 prstiju. Čuj mu glasčinu, a taj će doktorirati 100%, garantujem komu ja. Ma, seti gde sam najtanji, ako ne, daleko će doktorirati. Hoće, hoće. Joj, lep je kao ja, ljubi ga, tetka. Joj, sve će motati oko malog prsta, ma, čoripo. Ma, on će se meni zabavljati, uživati, putovati. Ma, u ostalom, za ženitbu nikad nije kasno. Sigurno neće pogrešiti kao njegova majka. Sumno. A on će biti izuzetna ličnost. To se vidi od najmanjih nogu. Da, ima visoko čelo, inteligentan izraz. Lep glasić, I šta? Počet ću skivati ili ću postati maloletni delikvent? A suviše sam inteligentna da bih se uklopila u prosek. Pa zato sam i nabacila traume. Ja sam u pubertetu. Da. Zar vi nikada niste bili pobogu, brate? Vidi, sine, svi smo mi nekada davno bili u pubertetu. Ali je bilo davno. U tvojim godinama ja sam bio najbolji učenik, udarnik, sportista, bubnja riblje čorbe. Imao sam sve i svi su se ugledali na mene. A ti, sramota. Tvojim godinama ja sam radila Vilerove goblene, svirala Mozarta i Chopina. Mozarta i Chopina! Pa rekao sam! Tečno govorila francuski. Bila sam primer mladim devojkama. Uzdah mladićima. Ponos porodice. Yeah, right. Yeah, right. A ja sam u tim godinama. Orao, kopao, učio zanat, služio vojsku. Bio sam primeran momak, čestit, radan i na svom mjestu 100%. A ja sam u tvojim godinama bila najponosnija i najskromnija u čitavoj Srbiji. Pisala sam divne ljubavne pesme. Imala sam 10 najboljih drugarica Milicelica Gorica. Dobro, nisam to mi važno. Posećivala sam samohrane starice u komšiluku. Bila sam mila, ljupka i uredna. Što se za neke ovde zaista ne može reći. Pa pobogu, a i da na šta to ličiš? Kako sam te to vas pitala? Znam ja gde je problem. Za sve krivljen otac. Ajde, dušo, da tebi tvoja tetka nešto kaže. Ajde, molim. Kad sam ja bila u srednjoj školi, znaš, tako kao ti sad.
Ja sam bila najbolja riba Bajića. Ne mislim na ove tvoje mačkice, Stefani, Tifani i kompaniju. Ove, znaš, još to je bio tamo jedan harmonikaš, meni je stalno svirao. Naprosto sam bila... Onako, znaš, bila sam glavna, popularna i obožavana. Boki! Dobro, tetka Helena, baš si mi pomogla, sve mi je jasno. Pa čekaj, malo s tim pubertetom. Kako se ja sećam, to mi učimo na Pedagoškoj akademiji. Zato je, draga moja, tu škola. Tu se ti obrati, tvoji drugovi su tu. Tvoja razredna će se time pozabaviti. Jaj, škola, razredna, koji drugovi, bože. Nebitno, dajte da i to vidimo. Izgonite mi ovo! Cena, Miki i Ceca u školu. Pa što ti čekaš, muci se! Ćao, ceca. Ej, do nas imam kontrolni srpskog. Još od kad je rekla? Ej, šta miš da se razbolim kao konj pre časa ili da dobijem proliv ili slično, pa dojem kući? Mislim, ej, gde ova ide? Možda ona smisli nešto pametnije. Ih, ona pošizila je za Vladimira Monjene ferma 2%. Ma nije ona kreten bre da se zaljubi. Ljubav? A bez veze bre. Nisi u pravu, ali ipak dečaci kasnije sazrevaju u tom smislu. A vi ste zrele, znači da buljite u studentariju ili neke harmonikaše. Dakle, vi ste zrele da se kinđurite, da se šminkate, palo bre. Ej, ajda. Šta? Pa kontrolni, šta? Kakav kontrolni, neće me književnostića. Zato su ti sve ocene ko sportska prognoza. A neće te ni ljubav, jeli? I tu su ti tanki rezultati. Vladimir, kec! A da ja tebi drmnem jednu šamarčinu, šta ćeš ona, a? E, čekaj, polako, evo razredne, čekaj. Ima ovdje neki problema da čujem, a? Ti možeš zaobići i prošetati. Ma Vladimire, pusti je šizi. Nego sad će zvoniti. Hoćeš doći kod mene na rođendan? Pa naravno da ću doći. Hoćeš doći kod mene? Ubiću tu glupu kravu! Ej, čekaj bre, nemoj sad koristiti svoju mušku snagu, ej. Koju mušku snagu? Ej, ma važe, ma kretenke bre, treba se ukinuti. Samo kad vas, idiote, ne treba! Promena svetla, opet scena, a imamo kašljenja! Kad to vas je odbrže malo! Stavi, razvuci to! Ma šta je, ko ću vam ići, šajte? Voći to, hvati to! Drugi to vas reći, imo! Postavljaj se, maš ti! Stavi! Super, ai, ti si per. Idva
ovde, jeli? Jer se ovako izlazi posle završene nastave. Raspravit ćemo vam i ovo. Nisam ja razredna, Ida me gurnula. U redu. Aida, ti mi trebaš sada, a ostali čini mi se da ste negdje žurali. Možete lijepo izaći, do viđenja. Aida, dođi ovamo, kao što sam ti rekla. Tako je. Morat ćeš da mi pojasniš neke stvari sada. Šta je se to napravio? Zato što gledam te prošli čas i potpuno si odsutna. A uz to ne paziš, nižeš slabe ocene, gledam ovamo. Štrčiš iz svoje sredine. Neće moći više tako. U čemu je stvar? Mene niko ne razume. Pa dobro, valjda vidiš da upravo pokušavam. Imamo mlađeg brata, o kome uglavnom ja brinem. Radim sve kućne poslove. Perem, peglam, usisavam. I jednostavno, ja ne mogu da se skoncentrišem. Što je u pubertetu i onako teško. Mislim, u normalnim uslovima možda i... U redu. Sad imam čas. Ovako ćemo. Doći ću ja kod tebe, navratit ću kod tvojih roditelja, da mi je lijepo porazgovaramo. Oni tebi moraju obezbediti bolje uslove za rad. Pa moji roditelji vam ništa neće priznati, molim vas, razumno, razumno! Teko se ispred kuće! Ajde, šta se muđeš? Kupi ove stalove! Ajde ti, šta mi gledaš prima gana? Ajde, vodko! Ajde! Ajde! Ludosko! Lako! Šta radiš? Ajde! Što to jeste problem? Šuti bre! Je... konj! I to onaj konjski! Neće! Sljedeći put mi kupi drugi sprej! Ima para! Aha! Ja! Uhvatio sam te! Jeli, pišeš prostakluke i kvaraš zidovost? A ako su meni oni ovako lepši, a? Šta ćemo onda? Prazne kućerine, prazni beli zidovi. Pa ti tu sad živi i ostani čitav. Kad bi to nama prepustili, pa mi bismo to super sredili. Evo, na primjer, ja imam 100 predloga. Ne pali to kod mene. Lepo se ti obrati svome ocu. Pa ja te bre znam kad ću te iz porodilišta izvaditi. Znam te u dušu. Otac ti se naruljao ko majka. Valjda želeo sina, ali šta je tu? Ja mogu uraditi sve što je bilo koji drugi sin. Mogu i više ako hoću. Ako hoću. Ja. A za žensko ti je uvek bilo i ostalo. Da se dobro i čestito uda i da zna svoje mesto. Uz šporet i kolevku, a ne tamo neke fantazije. Vi nemate blage veze o emancipaciji žena. A govoriti to meni u pubertetu, pa to može izazvati takve reakcije. Kao, na primjer, povlačenje u sebe, negativno ispoljavanje ili čak javljanje otpora. Pa kako te nije sramota, molim te. Starom čoveku govoriti takve gluposti, ej. Bruka, čuće se za ovo, veruj mi, čuće se. Sad idemo u kuću. Mama, ja ne mogu više ovako. A šta ste reći, grom te spalio? Ajde, baba, čuti, idi kuvaj ručak, ajde, baba, molim te. Aida, a ti, zar ne možeš da ulaziš u kuću kao svi ostali normalni ljudi? Ne. Ako si probudila bebu, sama ćeš je uspavljivati. Beba? Beba, beba! Dosta mi je više te bebe! 24 časa samo oko nje! Čim maknem odavde, zaboravim kako ste me usrećili sa tako tolikim bratom. A sve zbog toga da ne budem sama na svetu, a? Šta mi je falilo? Ajdice, dušo, da se ja tebi pohvalim. Sinoć sam bila na takvoj žurci, malo sam izgubila glas, ali nema veze. Nije sad to bitno. Ja sam tebi htjela da kažem da se ja udajam sljedeće subote. I tako sam srećna i sve je sređeno i jako sam... uzbuđena zbog venčanice. Mislim, sam, znaš, zbog venčanice sam. Ko bi nju ženio? Okay. Učili smo rođako Helena da je zbog tvojih udaja izbio i Trojanski rat. Sad znam zašto je smak sveta ove godine. Joj. Aida duša, aj ti lepo pospremi sobu, zali i cveće. Dolaze nam roditelji Heleninog budućeg, ne znamo kud udaramo.
E, pardon moje, ne znamo kud udaramo, dame, neće ići. Slušaj me, Ida. Svi mi u ovoj porodici imamo svoja prava, ali isto tako i svoje obaveze i svi jednako moramo da ih ispunjavamo. Uostalom, ako me ne budeš slušala, vidjet ćeš kako ćeš se provesti. Vezi ti nemaš, majko. Ja sam sad u takvoj fazi da je u mom organizmu revolucija! Revolucija? Nije ti nešto jasno iz istorije? Ja ču njega. Jo Bože! Jo Bože. Jo Bože. Okej. Vidi ovako, oče. Reč je o revolucionarnom preobražaju organizma u pubertetu. Rad hormonalnih žlezda troši ogromnu energiju. Ogromnu. Što znači da nije u pitanju lenjost i tako to. Kapiš? Bože, sine, kakve ti gluposti pričaš. Ja sam počeo da se brinem ozbiljno za tvoje mentalno zdravlje. Da, da. Aida, Aida, Aida. Molim. Od ubeđivanja tebe da ne govoriš takve gluposti, ja sam se razbolela. Hoćeš svi da završimo u bolnici zbog tebe. Kako ti nije sramota, ne razumem. Kako smo te vaspitali? On je kriv. Ma, svašta danas ovi mladi čitaju. Skandal, svet, JK, insomnija, ne. Gde je tu lepota tajne? Da, iluzije, da, da. Ideali. Tužno je to, deca moja. U moje vreme to tako nije bilo. U redu je to bako sve, samo da znaš, draga suprugo, danas mi je telefonirala razredna tvoje ćerke i objasnila mi da mora da dođe kod nas, da nam saopšti koliko je dotična za svinjile u školi, a neki će se super provesti povodom toga. Pa šta, i to je normalna kriza u ovoj fazi, ali naravno, nisu ni deca za svakog. Čuš! Čuš! Ma čuš ti to, bre! Da ja kažem, pa ko mora da ide na izvesno mesto, neka ide samo bez neredi galame. Ostali, ostanite na svojim mestima. Ja ću da zapisujem, pa ipak je ovo pozorište. Ma kakva pauza? Vreme pauze! Vraćaj se i vazan! Svi na mesto! Na mesta! Svi na mesta! Nastavljamo dalje! Idemo! Gasi svetlo! A ide na scenu! Nameštaj se! Pa dobro, kakav je to način da ti nama ne upališ sveće za ovu scenu? Pali sad. Pa nigde ne piši. Ma šta ne piši, ja ti upisala. Izvini, ja ide stvarno mislim. Bez sveća! Bez sveća! Zdaj moment, ja odrežem! Bez sveća! Idemo, muzika! Razredna je morala da se pojavi kod mojih roditelja. Zamislite vi to! Zamislite! I svi su se kao nešto smešili. Jao, hoćete kaficu? Nešto oštrije? Ma se lopadno zapalite cigaretu, iako se kod nas ne puši zbog bebe. Jeste li videli kako je super tip? Nije meni pogledao, kreten jedan, kretenski! Napisat ću jednu pesmu koja će da postane svetski hit. Da vidim da će tad tako da prođe pored mene. Bolje bi tebi bilo da učiš. Hoćeš da paneš na godinu, a?
vi baš ništa nemate pametno u glavi. Ne sam školovala. Gde ćeš, molim te, danas bez škole? 8 godina školovanja je obavezno. 4 srednje, 4 fakulteta, 2 postdiplomskog, 2 da doktoriraš. Samo... 20 godina i svoj si čovek, stručnjak sa titulom. Da, 20 godina? Da. Pobogu, pa kad sve to izguram, bit ću stara i iznemogla kao moja baba. Jo, čoveče, koji bedak. Ne, nego da vidimo mi šta oni tamo imaju bitno da kažu. Da provirimo. Gospođo, suprugo, čula si kako ti je kćer, prema kojoj svi smo fair, zapravo to je delo tvoje. Nesvestica, svest mi ruši, šta se iza toga krije, da bolesna ona nije, da bolesna ona nije. Pubertet je faza osetljiva, osetljivost pretjerana živa, i različiti faktori se stiču i na sve veoma utiču. Pubertet je faza osetljiva, osetljivost pretjerana živa, i različiti faktori se stiču i na sve veoma utiču. Da je ona baš udarena, možda je prosto zaljubljena. Negde oko puberteta pola javljaju se interesovanja za osobe suprotnog pola. Ma na šta, kad se dotični balavac uhvati, ušiću mu dobro i šupati, ušiću mu i šupati. Racionalni, budimo molim, roditelji su vrlo bitni za razvitak dečiji, za razvitak dečiji. A škola? Sve tu vidu ima škola, mlado se drvo savija, dječji organizam se razvija, dječji organizam se razvija. Se drvo savija, dječji organizam se razvija, dječji organizam se razvija. Jeste li čuli, a? Kao naučni simpozijum. Ma, pubertet je čudo jedno od komplikacija i problema. Da čujemo da kona odvali neku glupost pa sve pokvari. Kupit ćemo priručnike, platit ćemo instruktore, naše malom zlatu na uplatu. Bez sve na popravni pasti, letovanje će nam propasti. Pomoći ćemo, neka se vidi. Svi mi dobro, mislimo, ili pomoći ćemo, neka se vidi. Sedneš malo, učiš bez teksta. Idemo, onaj sad duboki deo, duboki. Sve na scenu, idemo, gledaj svetla. Smo stručna lica, cenjeni od svih, proučavamo problem, ocena tvojih, ocena slabih. Ma bez veze, pa mogu ja naučiti, nego nešto me neće. Ne, ne i ne, pubertet je pići let, na putu za golem svet, ne trudi se ti, tu smo mi svi. Stvarno mogu, stvarno, znamo što me Vladimir ne ferma uopšte. Postinula si,
Bogu, ljudi! Stoličica, hvala. Šta ono dalje bi, ajde, molim te. Šta ono bilo? Nešto procenjeno. Vladimire, sad treba da prođeš. Aman čoveče, evo. Prolazi pre. Joj. On će proći ti onako i onda. Kad bi se bar tako mogle ispraviti ocene, ali ne, to je samo moje fantaziranje. To nije zdravo vašim godinama. Maštanje i dnevno sanjarenje mogu vrlo lako da imaju i negativne posljedice. Rad i realan odnos prema životu pravilno usmeravaju. Ma, znate li vi kako mi kuca srce? Baš me briga o radu i realnom odmoru. I tvoje srce? Da. To je valjda ljubav. Kad te strefi, baš je gadno. Da brz zna da mi je stalno u mislima. Kao kad boli zub. Ili tako nekako. Ne znam. Sad sam baš u neprilici. Šetkaš po mojim mislima, šetkaš po mojim mislima, bez veze ko po ulici. Baš sve štima u tvojim mislima, nered je priličan. Ali je romantičan. Pa onda vidiš, vidiš, ako se ne stidiš, ne stidiš, da te ko fol volim, da te volim. Ne mogu prestati, ljubav će uskoro procvetati u srcu mom. Ljubav je uvrnuta stvar, stvarati čitav darmar. Te boli, još ti se skače i plače. Ljubav je uvrnuta stvar, stvarati čitav darmar. Tu bi ljubav zviznuo, da već nisi šiznuo. Već nisi žiznula. Kad bi to bar tako bilo. Načo, ali pura. Ne, on ništa! Nača fora u poničega na sred časa kaže Živko prdno, kad sam umro od smeha, čoveče. A ti izbrisala s kontrolnog, a boli te uvo. Ma znala je da ćemo o njoj raspravljati, pa ucvika. A jeste li me raspravili, a? U ostalom, moj problem. Bog me i naš. Daj, molim te, skini nam se zgrbači i ispiši se iz škole. Zašto baš ti da nam kvariš prosek? Šta? Zašto? Eto i mi bismo ti pomogli, eto prva ja. Ma daj bre, glupo je nekom na silu pomagati. Je, donosite ne CD-ove, ajde, otpratit ćete. Jesu oni to zajedno? Šta ja znam, mislim, pravi muškarci prate sport ili tako nešto, ali ovaj mi je bog me. Pst. Ma šta ti znaš? Ajde, beži tamo. Ajde, prospi to tu. Ajde ti sad se vuči. Ah!
stvorenje ovde. Da, to je buraz, brat, brother, kako god hoćeš. Ali brat je neko od koga možeš da pozajmiš duks, oni široki, olovku, ili da se posvađaš. A ovaj stvor ovde samo dreči i beči se. Ajde, buraz, ustaj s toga, pa šta čamiš tu ko povrećke neka, be. Slušaj ovako, ja sam ti još novorođenče. Imam ja svojih problema puna kapu, puna kapu, pune kraće imam problema. Ali mi se više tiče, prete prstosova. Ono, skini mi se skrbače, pretvori se gumicu i briš. U moje vreme to se skroz zanemarivalo, čak je i moda za šiparice bila nikakva. Zašto neko uvek mora biti oštećen? Pa, moje dame, u moje vreme taj pubertitet. Pubertet. Ja, dobra, ajde. Pa, nije ni postojao. Tek su ga smislili od davna vremena. Da sam ja svome ocu smela reći takve gluposti, pa da lamio bi me za uši samo tako. Joj, one svestiću se! Ti si jedna skroz šaknuta! Sad ću ja miliciju poslati, dosta je meni, bre! Pa i da pomogu za to ko što je svog rođenog brata, teško meni! Ma, neke vodu popravni! Jo, majko, pa kako si mogla pozariti tako surova i bezdužna? A, ma šta se derete, ljudi? Ja se nikad nisam udavila od bombone, što se vidi iz priloženog. Nije niko iz moje škole! Otkud sam znala da je baš toliki idiot! Ja sam tužilac i sudac u ovom teškom sporu, a idi groznom stvoru, a idi groznom stvoru. Borota neka mesta zauzme, žena može advokata da uzme. Ja sam taj, pravi sam zmaj, nepravdo znaj, staću ti na kraj. Ti si taj, pravi si zmaj, nepravdo znaj, staću ti u kraj. Prvi svedok optužbe nek se stvori, istinu i samo istinu da govori. Dok smo spazi kućo, časkali pred kućom, a Ida je sa dva prsta stavila bebi bombon u usta. Da li je beba mogla maznuti bombonu? Ja još nisam čula za bebu tome sklonu. Protestiram i protest usvajam, neka drugi sve dok pristupi. Kako je pritom izgledala, šta je gledala, koja je volela književna dela i koji je slatule najrađe jela. Ma nema to veze, vredim ja, sve se zna. Protest ulažem i ljuti to kažem, bombon kad se nekom da, to svako zna. Protest ulažem i ljuti to kažem, to je prijateljstva znak, sve doka odbrane pozivam. Dajte ljudi, pokašljio sam iz bakosti, pa neka mi se oprosti. Protestiram, protestiram, znaš li šta odbrana želi, a šta časna porota veli i... Kriva je, krive, kriva je, nije, kriva je, nije, kriva je. Kriva nije, to je jasno, tvrdi glasno. Sestri i braća napasti prave, svakog u mladosti grdno gnjave. Možda je slavni sud utvrdio krivicu za prestupnicu sa koju, kao i za loše ocene, i izričem pravednu presudu. Zabranjem džeparac i gledanje TV programa, vožu na rošu lama, ukidam dođem da ne slatkiše, kusur sve si tiše. Zabranjem pristupem čarom kelene, osužujem u tri smene, na štrebanje, kušenje, bubanje, dok ne popravi sve od sebe. Ajde, hvala.
gadno zakuvalo. Baš sam razmišljala. Pomoglo bi mi jedino da načisto umrem na neko vreme ili nešto tipa to, a? Opet svetlo za ženu, jedinog maštanja! Svi napade, svi napade! Dugujući, svo! Ne mogu ja da umrem. To je pretužno. A i ne idem u Zimić. Muzika! Kad zasvinjim i zaprljam i ništa me izvaditi ne može, u glavi mi se misli slože. Ko jedan mi jedan da su dva, da se na preče se zvolim ja i na postelju pada, na postelju pada. Šta li je to s malom? Bio lekar jutros, te pisao neke vitamine. Idiot! Kuda ta današnja medicina vodi, majko moja? Jo, komšije, pa poslušaj ti mene. Narod je mudra pojava, kao i njegov lek. Lepo vinju namažite sirćetom i belim lukom. A na tabane, krompir i kukuruzno brašno. Jesi ti lud, komšije, pa da mi basti mesec dana. Pa šta ću ja, evo, verujte mi, ko rukoma dešena bolest. Fuj, samo bi mi još to trebalo! Evo moja je mazi baka nešto spremila. Aj, sine, moraš jesti, zdravlje na usta ulazi. Ajde. Bako, pa sve su to kalorije. Ugojila bi se kao krava. A upravo sad mi se razvija mišićno tkivo. Oj, mala je ozbiljno bolesna, hitno po specijalistu. Jao, sigurno se nije nešto frenela. Evo, evo, daću joj riblje, ulje i antibiotike. Mislim, to ne može da škodi. Ajde, ajde, važi i tebi, sam nešto spremila u kuhinji. Ali ja postim. Joja, dođe mi da odložim venčanje, pa vidi je kako se sva usukala. Šta bi želela, Idice? Samo mi zamračite sobu, boli me. Poštovanje? O, ništa manje. Poslala me razredna da vidim kako je Idi, da joj pokažem šta smo prešli od gradiva. Jel, mali, čisti, a? Pa gore sam ja ovdje. On Perišića gore! A da? Jel, aj, pozdrav, dedu! Ajde, bako, pusti decu da radi domaći. A ti kažeš, ti se ideš školski drugar, a? Ma, da, drugar. A, izgledaš mi zrelije da bi išao s njim u razred, ali dobro. Hajdeć! Ako si došao, a razredna te poslala sigurno. Da, razredna sigurno. Dobro, paci šta radiš. A Ida, stigao ti školski drug. Ajde, Miki, uđi. Miki, uđi. Eto ja sam. Ja koliko vidim, ti nekog drugog očekuješ. O,
Ma joh bre, Vladimire. Ovaj, joj. Aha, evo stolica. Ovaj, znaš, sedi. Miki je moj drugar još iz vrtića i zato sam mislila da je on. Ma daj bre, pusti Mikija. Nego evo, donosim ti sveske pa prepiši. Jo, hvala. Ništa. Malo sam propustila. Ma uradit ćeš bre, ja ću ti sve objasniti, nego... Kako si? Ti bolje? Ja sam su... kao da mi je nešto bolje. Evo, imam nešto za tebe. Stvarno? Nešto slatko, prija će ti uzmi. Jo, hvala. Baš si divan. Jo. Znaš, ti se meni sviđaš od samog početka, ali... Prosto imam osjećaj kao da me mraziš. Ne znam u čemu je problem. Ja. Ama joh bre! Mislim, ja sam ja mislila da si ti neki folirant iz četvrtog tri to oceca, ono, znaš. Nema veze to sad. Samo ja, znaš, ja baš... Dobro, šta je s tobom? Pa možda ti ja mogu pomoći. Nije meni sve okej u životu. Veruj mi, ne možeš. Svi me smaraju, svi znaju i ko sam, i šta ću biti kad porastem. Uostalom, pogledaj, molim te, pogledaj. Mala, sportski ti, možda dobijemo marku, ako trenira košarku, ako trenira košarku. E, da bude, Mišićava sva za žurnalistiku sam ja, da bude samostalna žena, a ne domaćica promašena. Imaj po pokojnu manire, sportovima postavi fizički, ona budi sposobna i progodna. Budi mila, skromna i ljubovna, u svemu najbolja i glavna, i po mogućnosti bogata i slavna. Slavna! E, pa ja sam ti lud za modernu muziku. Zamisli, moji se svađaju, hoće li biti poznati lekar ili advokat? Ma to ti je tako. A, ma sve me to načisto udavi. Pa i mi njih davimo na svoj način. Nego, htio sam ja tebe da pitam nešto. Pa. Mm-hmm. Ti hoćeš da budeš sa mnom, mislim. To da prošetamo malo. Pa naravno. Znaš, ja još nisam imala dečka, pa onda baš i ne znam te kako je to. Pa sad je stvarno dosta! Pa zar pre decom? Ona je bilo. Tu ostalom i nije za ovu publiku. Da jeste, bilo bi u programu da gledamo Romi i Juliju. Tako je. To je dirljivo i divno. A ne samo neki balavci iz muzičke škole, Isidor Bajić. Nastavnice, Šekspirova Julija imala je... 13. A ja nisi pročitala lektiru? Ma jesam! Pitajte Marka! Još i lažeš. Kamera, svetla! Šta ja sam radio? Ma ti se makni šta god! Stolite! Idemo! Znaši nebu! Idemo! Stena! Odavljamo na svarku! Pa ida! Ida! Tu sam! Čekaj, čoveče! Sremačko je slo malo okolo ravnica! Onda je konačno došao dan svadbe, moj rođak u hlini, svi su bili u trci, u frci. Jao, je li ovo patika ili ova cipela? Ja pogledaj mi šminku i ja vidim mi frizuru. Ova je šest venčanica promenila, kao da se za princa udaje. Bože me sačuje. Da stvarno ne znam kako dajte, je ova njena... Dajte, pozvuri tenove skola, ajmo, prse, prse, ajmo! Op, op, op. Ma svi bre! Jao, ovaj frizura mi je grozna, pa sam se od muke preznojila. Pa ja više neću ni da se udajem, pa mi je pa ti si mlada, večna poezija u poznim godinama sivila. Ja sam odlična. Odlična si, pa pogledaj mene, mora da mi pomogneš frizuru, nisam zatredila. Oj, pa to... E, da, da, setila sam se. Slušaj me, Ida, molim te, pobrini se za njega. Znaš, onda bude nezgodan, da se ne brinem sve više oko toga. Tutni mu samo cuzu kad bude bio nestašan i to je to, okej? Okay? Ma samo ti furaj, ćao! Aj, hvala, ćao! E, sad smo sami.
Sad se dernjaj do preko sutra, niko te ne ferma. Ja sam već maznula Helenine ljubavne romane, pa ću ih izučavati. Mislim, ipak sad Vladimir i ja ovano. Da, da, joj, on je tako di. Pa šta se dereš, čoveče? Zvaganula si me, joj. Hoćeš ti prestati već? On se to meni smeje. Joj, vidi ga. Pa nije ni tako ružan. Ajoj. Ok, vidi ovako, Bato. Ništa se ti ne brini. Mame sad nema, ali nema veze. Rekla mi je da ti tutnem cuclu kad god ti bude trebala. Joj. Pa kao da pomalo liči na mene, a? Vidi ovo. Svijaj po crne klavire, imaj po matonu planire, spotovima postani fizički, ona bude sposobna i prodorna. Budi bila skromna i bolna, svemu najbolja i bolna, i pomoćna si, bogata i slavna. Što je na svetu, uvek neko u pubertetu. Kad jedno od